Πομπέ τη game. Θα πει και έξω. Η veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas sam spremio za vas jedan odličan game sa Pikixom. Znači, toliko ne znam da igram u zadnje vrijeme, toliko sam loš da je to neverovatno. Ali ovaj win, morate vidjeti šta je ovo, kamera mi prljava. Bra, pak, očisti kameru. O, pre početka klipa, pazite like i subscribe, supporta kreator PavkyYT, Instagram PavkyYT, svi znate ono, mislim, o čemu mi pričamo. Bacite like, obavezno dođemo do 1000 i po lajkova, 2000, koliko možemo. Idemo u klip, brzo. A ti igraš na 60 Hz monitor, da. A viš da imam 70 FPS-a, kako da igram na više, brate? Jedan od redkih na Balkanu koji streamuje Fortnite. Pre sam igrao jako dobro, a igra sam na 60 Hz. Igram sad, znači na 60 Hz, ali igram jako loše. Tako da, ono. Opa. Okay. Nice. Posla igramo random duos, ljudi. Random squads. Pa ono. Spremite se. Oh shit, man. Jao, jesi si realan da me biješ sa leđa, druže. Ej, bre! Šta je ovo? Čoveče, gle ovo brat, ali nas oni šibaju, ali nas šibaju oni. Ajoj, ovo je neprijatno. Gle ovo. Šine, znači sa tri strane oni mene pucaju. Jeste realni malo, a? Malo da izblejite tu. Šta, nemaš armora više, ovo, ovo ću ti izrašujem, sine, a ovaj sa leđa će me gađa da ga rašujem. Onaj sa strane će da me bije, brate. A da, nema, onaj sa strane smrda puca ili ga puca. Au, si dobio glavu, si izgubio armor. Jao, šta ću te rašujem sad? Pa to je bruka šta ću ti re. Mo nemoj. Ajde. Gle onog majstora, brate. Druže, to je... Ne da nije blizu, nego je... Gle, ovo, trojica ih je. Tri lika ima, brate. Tri lika! Po meni ne pada na pamet da se ja... fajtam s njima, brate. Ne. Izvinite, ljudi, ali ja... lud, toliko nisam, znaš, ono. Ajde, sad se jebite vas dvojica. Pa ću ja da upadnem. What? Hello Ultra. Oooo, ali mu uzo high ground. Oaj, bata je dobar. Oaj, bata je dobar, ali je pao, sine. Ajde,
Come on, man. Znam da hoćeš to. Aaaa, ćeš stvarno da me smaraš? A me zveknu, na 2 HP-a me ostavio, lik. E, sad si ga ugasio, druže, sad si se zajebo. Kako stilu da ga vrati? Oh shit, brate, ko si sad pa ti, brate, a? Da te pita, brat. Who the fuck are you, man? Ko je sad ovaj lik, brate? Iz koje si se ti jame ispilio, brate, ono, a? Pa gdje ćeš ti, šta radiš ti tu, smrdo, a? Gdje, ja ga ne vidim, ja sam čorav, brate. Šta rade ovi likovi, brate? Ja sam loš, priznajem, ali brate, oni... Ako ih ja ubijam, pa oni su preloši, brate. Mislim, izvinite, ali... Ljudi... Jako ste loši, brate. Ja ne mogu da bodem vola, brate, ja ne znam šta radim. Ja nisam igrao igricu 3 dana, razumeš? I on ih ubijam, brate. Oni su... Oni su šlo jako, brate. Jo, bilo dosta, ja mislim da je dosta, brate, ono, fajtanje, ono, za danas. Znači, ne za sad, nego za danas, brate. Koji moj, brate. 5 kilova imam već. A, bilo je još ljudi mnogo, brate. Znači, ono, vtf. Koliko te sere? Pa jeste. Mislim, nije da nije. Ba, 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 ba. Ma usralo je ovog batu što sam ga promašio, brate, usralo je njega, ne mene, brate. Au, nije reloadano, okej. Au, ovi se makljaju pola sata tamo, brate, pola sata. Ja nije mi reloadano ništa, realno ovo, brate, ovo igrica, realno, brate. Au, Bloom, au, Bloom, brate. Ano, nije do Blooma, nego do mene. A on mene pogodi, brate! A on mene pogodi, gledaj, gdje ćeš tamo, marshmallow, sine, eći mi realno, gledaj, bam! On na drve tu sad ovo. Gledaj, gledaj, gledaj! Gledaj, gledaj! Gledaj ga, gledaj ga, gledaj ga. Ajoj, ajoj, brate. Šta radi, ajoj? Ubit će te. Vidim, ubio me. Sine, lej, klik, sprint, prej, aj zdravo, brat. Ne zanima me. A, gledaj zoni. Beš. Alo, trči, kurvo. A imamo ovdje ovdje. Može. Pa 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 pa. Top 10 skoro, da brate. Si je vidio. Dodi ge, gdje si beci brate moji? Ugle, ja mislim ovdje je brate, kao tamo još. Ke, ke, ke. Let's go.
Ljudi, posle igramo Random Squads. Znači, Random Squads se igramo. Ko je novi, neka baci subscribe. I ko je novi, dobrodošao na stream. Evo ga, še jedan bato tamo. Što bi ja pogodio njega koji stoji u mjesto? Pa što bi ja njega pogodio kad sam loš, a? Jel ima neki razlog? Mislim da nema. Ja, majko, ću ja pogoditi nekad nešto u svom životu. Mislim da neću. Ljudi, vi sad što gledate, gledate me kako jako loše igram. Gdje mogu onaj Scar, brat, ima takav bloom da mene neće nije... Šta je ovo, brat? What the fuck? Papir? He? Did we just become best friends? Yep. Bloom. Alo, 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 alo. Leave me alone, please. Ti smarač, druže, samo da znam odakle, odatle smarač. Ajoj, sine, pogodio te pavke sa huntingom, pa treba te bude sramota, brat. Ne, ovog pogodim lika koji stoji u mestu tebe sam pogodio, si i balestan. Šta je, šusro? Aj, ja, ubio sam ga, aaaa, ne mogu da verujem. Ljudi, ja, šta se dešava, ja stvarno ne... Uzmi legendarni ste, uzmi mapu, šta da uzem mapu, brate? Šta je ta mapa, brate? Pokazat će ti čest za zlatni loot, ne sir. Uzmi to. E. Ma šta mi vi kažete? A, jebote, hoće prestaneš da smaraš sa strane. RPG, am. S tim ćeš da me smaraš. S RPG-om će da me smaraš. Si normalan? Kako smara čini? Hoćeš da kreneš na mene, znači ljudino, hoćeš da kreneš ili mene? Mene ono teraš da preduzimam mere, vrat. Gledaj ga, on pa otišao dole, vrat. Kligalik! Si lud! Ajoj majko, ajoj majko. Jooo, je realno, je realno, o kući, jel? Mislim, jel moguće, bret? Klaaa, pogodio me! Ja ne mogu da veram. Ali smišno, bret, majke. Ali smišno, ono kjeve mi, bret. Mislim, bravo ja. Šta je, ko ima više metaka, a? Ti ili ja? Ja mislim da ja imam više metaka. Ovo je bata šta mu RPG-u je, kakva je tolika. Ajde.
Ne, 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 ne verujem da se ovo desilo sad, brate. Koji se mora, brate, a? Jebote, tvoj RPG. Gdje su materijali sam dobio na liku? Ajdi sebi i mene ubi, bravo! Ja ne mogu da ga pogodim, on će i sebi i mene da ubije, boli njega uvo, brate. Da je RPG, to. Ne znam gdje da idem, ne znam šta da radim, bukvalno čokujem, nije mi lepo, nije mi lepo, nije mi dobro, brate. On je tri puta pukao sebe s RPG-om, ljudi, on je tri puta pukao sebe s RPG-om, brate. Znači, ovo je jako očajan game, ali ako pobedimo, ono, what the fuck, brate. Sam stavio, brate, nisam stavio campfire, kako sam ja debil, brate. Gde ljudi bacite taj like i subscribe, molim vas. Ali će me snajpa, ja sam izgubio ovaj game. Ali će me snajpa i ubit će me, brad. Pobedi game! Sa pikeksom! Idemo! Tri helta mi je bilo ostalo! Idemo! Ko kaže Pokenez da igra? A? Ko kaže Pokenez da igra? Molim... Paki iz Bankulja, razumete? Razumete? Ej! I work hard every motherfucking day, yeah, yeah, yeah.